U Šidu ove godine nije bilo organizovanog dočeka, a šta nas očekuje za pravoslavnu novu godinu, pitali smo Srđana Maleševića, direktora Kulturno-obrazovnog centra. Kažete mi šta očekuje građane Šida za doček pravoslavne nove godine? U nedelju 13. ćemo ovde na trgu organizovano dočekati pravoslavnu novu godinu. Program će početi u 22 sata. Zabavljaće nas najbolji sremski tamburaši, a opština Šid i Kulturno-obrazovni centar su se potrudili da imamo i posluženje u vidu kuvanog vina, kuvane rakije, čaja i tamo negde oko 11:30 ćemo poslužiti i vrele tople krofne. Tako da jedno sremačko veče, sremački doček i uz najbolje sremačke tamburaše, a u ponoć ćemo imati i vatromet, tako da nas očekuje jedno lepo večer ovde u gradu. Kao što ste mogli da čujete, organizovanog dočeka će biti na trgu Kulturno-obrazovnog centra. Mi smo pitali naše sugrađane gde će oni proslaviti pravoslavnu novu godinu. Kao uvijek, samac sam i tako. Kući, jednostavno kući, šta? Mi stariji kod svoje kuće, a ova mlađi će sebe organizovati, verovatno u kafićima ili u centru grada ako se nešto bude organizovalo, a mi stariji zna se. A pa ja sam već u godinama, ja ću kući. A dobro. Mlađi, na mlađima je sad, pa će oni. Kao i sve prethodne pravoslavne nove godine po julijanskom kalendaru, zadnjih 5 godina sam proveo u pripremi, poslednjim pripremama za šidski novogodišnji maraton koji će se ove godine održati i po 6. put, pošto sve radimo u cajtnotu i ovo će biti u cajtnotu. Dakle, neko će slaviti paradno, a neko radno. Dragi gledalci, želimo vam puno sreće, zdravlja, ljubavi i naravno uspeha u 2019. godini. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.